Da, da. Ovdje. A? Snivom, će li biti malo agresivnija ova? Ajde, i meni je tiho ovdje sad, ne znam da li se... Šta, gitara ili? Pa generalno mi je tiho. Aha, dobro, dinuć. Hoću ovdje da se ja pojačavam. Ako možeš tu, skroz. Pa. Da čuješ jasno gitaru? Ne, moram malo glasniju. Okej. Okay. Ne mogu se odlučiti da li snivom ili sa fokusom? Pa je snivom za promjenu. A? Juče smo sa fokusom. Da. Ajde, vidi samo, budi malo steady, malo si ono... Pa dobro, sad je u petom, ne znam šta se. Jasno. Ajde.